Dobar dan. Gost Nina danas je Predrag Mijatović, fudbalska legenda, bivši reprezentativac Jugoslavije, bivši najbolji fudbaler Evrope, bivši direktor Reala, a sada čovjek koji se vratio u Partizan sa namjerom da klub vrati na stare staze slave. Gospodine Mijatoviću, najprije dobar dan. I dobrodošli. Bolje vas našao. Bolje. Otkud vi u ovom trenutku u Partizanu? Nije vam prvi put da ste dobijali poziv ili barem da je bio najavljivan vaš povratak u klub koji vas je afirmisao, ali zašto baš u ovom trenutku se vraćate u klub? Pa evo, ja ću nastojati, u stvari, ići ću prazdovan jako, jako iskren, jako otvoren, jako transparentan i lako ću vam odgovoriti na to pitanje zato što je Partizan u ovom trenutku neophodna pomoć. Pomoć od svih nas koji ima malo iskustva u ovoj fudbalskoj industriji i svih od nas kojima je Partizan svojevremeno pomogao da napravimo nekakav put ka nekakvom našem uspjehu ili slavi, kako god ćete nazovite. I to je bila moja obaveza. Zašto baš sada? Zato što je sada pravi trenutak. Istina je da se puno puta provlačilo moje ime kroz tu mogućnost. Međutim, jednostavno nisam hteo da budem deo jedne priče u koju nisam 100% vjerovao. Mi, nemoj da je pogrešno shvatiti da ja sad imam nešto protiv ljudi koji su bili pre nas, apsolutno nemam tu namjeru, ali nekako volim da započnem u životu nekakvu priču gde imam apsolutno autonomiju da mogu da i kažem šta mislim i da uradim ono što mislim. Ne govorim to da će to biti fenomenalno sve i da ću donositi uvijek prave odluke, ali nekako čini mi se da kad uđete u nešto, onda to morate nekako da bildujete od samog starta. I to upravo radim ja i moji saradnici i siguran sam da ćemo napraviti mnogo toga pozitivnog. Ko vas je sada ubedio da je to 100% prava priča? Odnosno, možete li ne otkriti neke detalje kako je tekao taj dolazak, s kojim ljudima ste razgovarali? Da li su postojali neki uslovi s vaše strane? Šta su prva pitanja koja ste postavili? Znači, neke te detalje. Evo ovako, prvi koji je započeo ovu priču na neki način, to je naravno bio moj veliki prijatelj i drugar i saigrač i kako god hoćete nazovite, Gordan Petrić. To se desilo pre nekih možda par mjeseci kad je Gordan, koji je veliki partizanovac, negdje dobio informacije da bi moglo da dođe do nekih promjena. I onda je naravno imao nekoliko ideja i kasnije se napravio sastanak između mene i Rasima Ajića, koji je bio krajnje iskren, otvoren. Ja sam tu postavio nekoliko pitanja. Glavno pitanje, pravo da vam kažem, bilo je da li ćemo imati autonomiju da donosimo nepopularne odluke. Jer kad je kriza, kad je teška situacija i kad je sve onako praktično otišlo gde ne treba da ide, onda se moraju donositi nepopularne odluke. I dobio sam afirmativan odgovor da je to tako i da neću imati nikakvih problema. Jednostavno sam ušao u to onako malo više iz emocije nego iz glave, moram da vam kažem, jer sam partizanovac i sve ovo što se dešava Partizanu u posljednjih nekoliko godina nije nikako pozitivno ni za Partizan, a ujedno ni za srpski fudbal. I eto, odlučio sam da budem unutra sa svom željom, voljom, energijom. Mislim da imam dovoljno i neću posustati. Koliko će to trajati? Mi smo sada onako privremeni odbor koji se bavi tekućim stvarima i mislim da smo mi već na jednom dobrom putu. Vidjet ćemo koliko će to traje i na kraju šta ćemo uraditi. Ja sam apsolutni optimista da hoćemo. Dolazite i poznajete ovo područje, dolazite u područje gde je teško steći poverenje i gde mnogi su postavili pitanje otkud Peđa sad ovde, čovjek koji živi u Madridu, koji je bio direktor Reala, koji je dostigao vrh i u igračkom i u nekom menadžerskom smislu u fudbalu, dolazi u klub, koliko god da ga voli, ali dolazi u klub gde prokišnjavaju slačionice. Mnogi ljudi ne veruju u taj iskreni motiv. Kako reagujete na to i kako odgovarate na ta pitanja, čuđenja, teorije zavere? Da. Pa dobro, to je svojstveno nama i vreme će uvijek, vreme pokaže koje su prave namjere bilo koga od nas. Ja sad nemam ni vremena niti volje da ubeđujem ljude kako sam ja došao tu iz nekakvih, ne znam kakvih pobuda i ovakvih i onakvih. Jedino što mogu da kažem, i to sam rekao nekoliko navrata, da sam ovdje došao stvarno bez ikakvog interesa. Kad kažem bez ikakvog interesa, ne samo ja, nego cijela ta konstalacija u klubu, taj izvršni, u stvari, privremeni odbor.
U mom sektoru, fudbalskom sektoru koji meni pripada, pošto je to potpuno logično i normalno, tu je moj najbliži saradnik Danko Lazović, koji je isto tako bio fudbaler Partizana i mi smo tu shvatili da u ovom trenutku mi ne treba da očekujemo apsolutno ništa, nikakvu finansijsku korist, nikakvu bilo koju drugu korist, nego jednostavno da pomognemo Partizanu koji je za nas uradio puno toga. I tu smo se složili, tu nema nikakvih problema. Ja, kao što znate, rekli ste, ne živim u ovoj zemlji, čak nisam, nemam ni pasoš, srpski pasoš, ja imam španski pasoš, ja sam u stvari negde, po nekakvoj logici, sada neki Španac, jeli? Što naravno nisam. I ne bavim se nikakvim biznisom u Srbiji, nikad u životu u Srbiji nisam radio ništa da bih imao nekakvu beneficiju, tako da sam stvarno došao onako otvoren, sa velikom energijom, Partizanovac koji hoće da da nešto sebe u ovom teškom trenutku. Eto, to je moja misija. Emotivno, mislim da mogu da pomognem, jer sam stekao i iskustva, radnog iskustva i mnogo sam stariji nego kad sam ovde bio davnih nekih doba. Tako da ta priča da imam nekakve, bilo kakve interese, apsolutno u ovom trenutku ne pije vodu. I neću se truditi da se nešto previše pravdam, jedino što ću biti onakav kakav sam uvijek bio. Transparentan, direktan, iskren i uvijek ću da kažem ono što u ovom trenutku mislim da mi smeta i što nije dobro. Da. Kako god to neko prihvatio. Ja znam da neću moći da zadovoljim sve apetite, to je potpuno normalno, ali ja ću to i dalje raditi i imat ćemo prilike da pričamo o svemu tome. I krenuli ste vrlo direktno, imam utisak, ste zatekli malo neku situaciju gde nije bilo reda, tako da kažem, to govori na vašoj priči o dres kodu i o svemu, ali ono što je definitivno bio najveći utisak do sada, a što se tiče vaših izjava, to je ono što ste zatekli na prvoj utakmici protiv Čukaričkog i one povike sa tribina koje ste čuli koje se tiču predsednika Vučića. Reagovali ste poprilično otvoreno i potpuno neuvijeno. Prvo me zanima da li ste upoznati uopšte sa tim problemom koji navijači imaju sa predsednikom i da li uopšte znate o čemu se tu radi tačno i kako je do toga došlo i kako uopšte, koliko znate o tome? Ovako, da krenemo redom. Ja sam, kad smo se predstavili kao taj privremeni, jeli, odbor ili komisija, kako god ćete nazovite, imao sam priliku da se napravi ta konferencija za štampu gde smo bili prisutni Rasim Ljajić, Danko Lazović i ja i da sam ja tu negde imao najviše protagonizma, recimo, što je potpuno normalno zato što smo fudbalski klub i fudbal je ta glavna stvar koja nas karakteriše i koja se najviše vidi. Ja sam tu pozvao sve navijače da se vratimo, svi zajedno se ujedinimo, što je konstantno, svaki dan radim u svakom intervju, jer mislim da je to početak svega dobrog, da se napokon Partizanovci svi ujedinimo i da krenemo nekim normalnim, zdravim putem, da se pomognemo, jer je situacija stvarno jako, jako komplikovana. I to je bilo fenomenalno. I ja sam dobio tako dobar osjećaj pred tu utakmicu, jer su mi rekli ljudi iz kluba da, ne znam, 1500 ljudi koji je dolazilo na stadion do tada, odjedanput se prodalo 17 nešto hiljada ulaznica, plus nekih boksova, plus nekih čuda. Znači, bilo nekde oko 20.000 ljudi i to je bilo nevjerovatno. Posle mnogo, mnogo vremena sam imao taj osjećaj nekog ježenja, nekakve emocije koja stvarno, mislio sam da više i nemam, da je potrošena. I to je bilo fenomenalno i jednostavno o tome se govorilo. I onda sam u stvari, poznavajući tu priču, u stvari tu neku istoriju svega toga što se dešavalo na stadionu Partizana, onda sam u stvari procenio da je to potpuno nelogično, nenormalno i da to ne treba se radi. Jer ako pozivamo na ujedinjenje, znači dolazimo da navijamo za Partizan. I samo je Partizan važan. I samo su bitni ti igrači i ti navijači. Vratile su se porodice, vratila su se deca na stadion, vratile su se devojke na stadion, vratili su se svi Partizanovci da se ujedine i pokazali su da to možemo. I to je bilo frapantno, pozitivno, ludo. Ali onda se desila ta neka konotacija tog nekog skandiranja koja nema nikakve veze sa Partizanom, sa fudbalom konkretno. I to je ono što je meni jako zasmetalo. Nisam hteo odmah da reagujem, da ne budem sad ja, eto, odmah reagujem, nego sam samo hteo da sagledam situaciju i da u stvari dobijem informacije zašto je to tako.
I naravno da druge utakmice sam naravno dobio sve moguće vrste informacije, u stvari shvatio da tu postoji neka grupica koja dolazi da navija za Partizana, boga mi da ima i nekakve druge jel, ideje, kojima apsolutno nije mjesto na stadionu. I onda se čulo to povikivanje, to je poteklo još od davno neke reprezentacije, utakmice reprezentacije, to smo imali svi prilike da vidimo kad je neki, ne znam, ne mogu nekada da zovem navijač, nego neka individua izašla onako ko ne znam šta je ispred kamere skočilo i reklo Vučić u pederu i onda je to krenuo, znači, mislim, to je toliko nenormalno, nevaspitano. Krajnjoj liniji Vučić je predsjednik države, ukoliko vređaš predsjednika države kako su mene vaspitavali, onda vređaš i samu državu jer on predstavlja tu državu. Pa onda je to nečiji otac, nečiji brat, nečiji sin, nečiji ujak, nečiji prijatelj, mislim, ne bi niko volio to da se dešava. I onda krenem da razmišljam tom logikom, kažem, ljudi, to nije dobro, to nije u redu, to je nenormalno. I onda, boga mi, naiđem na tu neku strukturu koja krene, pa šta si ti sad došao nama da soliš pamet ovo. Ja sam neko i sada ponavljam i koristim svaku priliku da kažem, ja ću uvijek, kad god osjetim potrebu da kažem nešto tako, ja ću to da kažem. Nešto što mi smeta. Jer ako sam došao u Partizan, u najtežem momentu u njegovoj istoriji, gde se klub urušio u svim sferama, ne samo sportskom delu, nego i finansijskom, i marketinškom, i infrastrukturnom, da vam sad ne ulazim u detalje, svaki dan se suočavam sa time pa malo boli glava od toga, ako nemam nikakav interes, ako sam došao u Srbiju da budem tu, da pomognem, ako pritom nemam nikakav drugi interes, nemam nikakav biznis, nikome ja tu ne treba se udvaram ili manje ili više, znači samo treba da budem ja i da kažem to nije u redu, ako mi to neko oduzme i ako mi neko bude sugerisao nemoj to nego ovo, onda ja moram da odem, a namjera mi nikako nije da odem. Tako da ja imam tu autonomiju, imam tu slobodu i to ću uvijek raditi kako se, svidjelo se to nekom ili ne. Da ću tražiti da se ujedinimo, apsolutno svaki dan i sada tražim, dođite zajedno, mi smo to, ali navijajte za Partizan. Nemojte da idete u nekom drugom pravcu. A kad izađete iz stadiona, znači radite šta god. To ja i sa ovim branim instituciju Partizana moramo da idemo prema novim tendencijama. UEFA insistira i fudbal insistira kao socijalni fenomen da idemo u drugom pravcu i moja obaveza je da to kažem, ne kao Peđa Mijatović, neka bivša legenda i bivši fudbaler itd., nego kao neko ko predstavlja Partizan kao instituciju. Ja ću to govoriti i to sam govorio u Real Madridu i suočio se kad sam radio u Real Madridu sa jednom generacijom koja se zvala Galacticos, koji su bili mnogo komplikovaniji i teži nego što sam zatekao sada tu. Pa smo se nekako izborili. Znači, ne bojim se ni od koga, uvek ću reći šta mislim i opet ponavljam. To, Vučiću, pederu ili ne znam šta, to ne treba da postoji uopšte. To je moje mišljenje. I nikako drugačije. I ako trebam i meni sutra nekakvu pesmicu da pevaju, nemam nikakav problem sa tim. A stvarno nemam nikakav problem. Niti će me to udaljiti od mog cilja, niti približiti. Ja imam svoj cilj i to je cilj koji sam vama saopštio. Moram da se nadovežem na jednu vašu rečenicu, znači da niste želeli da vam neko sugeriše nemoj ovo ili ono prilikom povratka. Još jedna fudbalska legenda pre vas, Nemanja Vidić, je imao izrazio želju da se vrati u Srbiju, u srpski fudbal. I on je posle nekoliko mjeseci praktično se povukao, otišao upravo zbog toga što ste vi rekli. Njemu je sugerisano nemoj ovo ili ono. Jedan od razloga koji je naveo je taj da je na sednici Skupštine Fudbalskog saveza izneo priču o, recimo, 5 utakmica koje je UEFA poslala Fudbalskom savezu su nameštene. Pa mu je rečeno nemoj to sad. Poenta je, hoću da vas pitam dve stvari. Da li ste pričali s Vidićem uopšte pre nego što ste došli, a druga stvar je koliko ste upoznati sa svim tim problemima, tako da kažem, korupcijskim koji postoje u našem fudbalu? Evo ovako, sa Vidićem nisam razgovarao na tu temu, niti smo imali prilike da razgovaramo na tu temu. Kad je on imao taj proces da li će da bude u Fudbalskoj federaciji ili ne, mi smo se sreli na jednoj manifestaciji i pitao sam ga kao nekog kolegu kakva je situacija, on rekao da kreće u tu avanturu i tako dalje, malo smo pričali, međutim nismo ulazili u detalje, niti mi je rekao kakav je njegov problem. Jedino što su me novinari pitali u jednom trenutku kad je on već bio u toj, čak se nije ni predstavio kao kandidat, rekli su mi da li podržavate Nemanju Vidića. Ja sam rekao, uvek podržavam ljude, sportiste, bivše sportiste koji će se vratiti da doprinesu nečemu boljem. Niti sam imao informacije, niti sam imao od njega bilo kakvu informaciju kako će to da uradi, to je potpuno njegova stvar. I to su negdje iskoristili kao
Mijatović podržava Vidića, ja ga podržava kao nekog bivšeg kolegu, futbalera koji hoće da napravi nešto što on misli da treba. A da ne ulazimo u te detalje, ja nisam upoznat sa tim korupcijskim i ovakvim stvarima jer nemam dokaze za to. Jedino mogu da razmišljam i da idem u tom pravcu, možda se nešto dešava što ne bi trebalo se dešava, ali to više nije bitno. Vraćamo se na ono što je sad najbitnije za mene, a to je naš moj Partizan koji mi moramo da postavimo na pravi put i ja ću da idem u tom pravcu. Opet vam ponavljam, ja nemam nikakav problem da kažem ono što mislim. I onda su mi naravno zamerili, neki su mi ljudi zamerili, što je potpuno normalno i to je normalno u fudbalu, ti neko nešto zameri. Pa i mene kad sam igrao fudbal nisu volili svi navijači Partizana. Verovatno je postoja neka grupa od navijača kojima se jednostavno nisi sviđao kao igrač. Što kako ćemo se borimo sa tim? Bitno je da su zadovoljni velika većina, jeli? I onda kad smo krenuli ovo, pa bilo je sigurno, ima neki interes, pa znaš, čime li se on bavi? Pa znam da su me već čekirali čime se sve bavim, da li imam nešto ovdje i tako dalje, pa su shvatili da nemam, pa idem u drugom pravcu. Potpuno nebitne stvari, mislim, ja imam slobodu da kažem što mislim. Pa onda verovatno da on ima nekakav link sa Aleksandrom Vučićem. Verujte, sva što se pominje, ja čoveka, i došao da gradi, i došao da radi. Ja čoveka ne poznajem, mislim, dva puta sam ga u životu sreo. I to na ovim manifestacijama, to su sportske igre mladih, moj prijatelj Zdravko Marić vodi to i tako da ja sam ambasador toga, pa smo se upoznali, dobar dan, dobar dan. I ništa više. I to je to. Ste razgovarali konkretno s njim kako ste došli? Ne. Ne, ništa, nikako kontakt. Ništa, ja sam rekao što mislim. Ali ako se bude desilo da razgovaram, opet ćete i to znati. Mislim, nemamo šta da krijemo, nemamo nikakvih tajnih stvari, mislim, to je potpuno normalno. Ali nešto što nije normalno, što je potpuno neshvatljivo i čemu nije mesto na stadionu, pa najbolje ću da budem jedan od onih koji će da ćuti. Onda ću da budem ono kontinuacija onoga što je bilo pre. Pa onda će neko da me pita, a zašto si došao onda ovde? Znači, ćutiš, ne radiš ništa, čekaš da neko drugi nešto kaže, čekaš da neko drugi donese odluku. E, ja, verujte, tako ne funkcionišem. I takav sam, ne mogu se menjati, imam 56 godina skoro sada, u januaru punim 56. Ja mislim, ja ne mogu promeniti. Ja moram biti ja. Normalno. Moram da vas pitam za rivalstvo sa Crvenom zvezdom, baš zbog toga što ste gotovo u svakom intervjuu isticali da to sad trenutno nije tema. Činjenica je da odnos između Zvezde i Partizana, odnos između uprava nije bio baš najbolji. Vi ste napravili prvi korak, sreli ste se sa gospodinom Terzićem, pričali ste, on je iznao neke detalje tog razgovora. Stvari u tome što su uspjeh Partizana često se meri odnosom, odnosno nadmoćnosti i dominacijom odnosno na Crvenu zvezdu. Što znači da će i mera uspjeha vaše uprave, odnosno Partizana, biti, da li ćete vi kroz neko određeno vreme biti dominantni u domaćem futbolu ili nećete, odnosno Crvenu zvezdu. Dve stvari bih vas pitao. Jedan od razloga zbog čega su navijači nezadovoljni i politički je taj što postoje ta priča kako vlast sadašnja favorizuje Crvenu zvezdu, što se može možda naslutiti i po tome, po broju titula kakve su bile ranije, a koliko ih je osvojila Zvezda u poslednje vreme. Da li mislite da je Zvezda na bilo koji način bila favorizovana, što je bila tvrdnja prethodne uprave, i da li se bojite da će i u budući biti favorizovana na neki način u toj borbi sa Partizanom za trofeje i za titule? Evo, pokušat ću da budem jako jasan, da odgovorim na pitanje. Ja mislim da mi sada, u kakvoj smo situaciji institucionalno i kakvu sam situaciju zatekao u sportskom sektoru, a verujte da je takva i u svim drugim sektorima kluba, mi niti trebamo, niti želimo, niti možemo, niti je logično se bavimo bilo kim drugim osim nama sami. Mi moramo da izgradimo čvrste temelje nas da bi mogli da gradimo ponovo jedan stabilan, ozbiljan, veliki klub kakav Partizan jeste bio. Imaćemo mi vremena da se bavimo Crvenom zvezdom. Imaćemo mi vremena da se bavimo svim tim nekakvim urbanim legendama, da li je ovo istina, da li su favorizovani, da li nisu. Ali verujte u ovom trenutku, ne možemo. Jer imamo mnogo prečih i važnijih stvari. Rivalitet će uvijek da postoji. Ne neprijateljstvo. Mi ne treba se mrzimo. Mi moramo da budemo rivali. Mi moramo tih 90 minuta te utakmice tog derbija da budemo rivali, da bodrimo svoj tim, da ja budem
partizanovac kakav niko nije nikada bio, da zvezdaši budu zvezdaši, da naši navijači navijaju za nas, njihovi za njih. Jednostavno da nemamo taj problem. A posle utakmice idemo, strasti manje, družimo se. Evo, ja sam naveo neki primjer, prije neki dan pa pričamo nešto. Ja imam kumove koji su zvezdaši. Imam jako dobre prijatelje koji su navijači Zvezde. Nikad nisam nekoga, kad sam pravio listu koga ću da pozovem na rođendan moj ili moje dece, nikad nisam išao o tom, on je zvezdaš, njega nećemo. Bože, sačuvaj, pa to je potpuno logično. Slave, prijateljstva, letovanje, logično, Zvezda, Partizan, rivalstvo, ali ne prijateljstvo. E, to ćemo da probamo da implementiramo. Tako da na moju inicijativu, naravno, mi odemo na ručak, Terzić, Zvezdan i ja, zato što on tu godina predsednik Zvezde, a ja sam sad tek došao i potpuno je logično da neko ko ima u tom trenutku i iskustva više od mene u ovoj zemlji, vidimo se, znamo 30 godina. I on je zvezdaš, pa šta? Pričali smo institucionalno, on predstavlja instituciju koja se zove Crvena zvezda, ja predstavljam instituciju koja se zove Partizan. To je ono logično sad bilo kao zašto se prave kongresi FIFA, UEFA, pa se tamo sreću svi mogući klubovi, svi moguće federacije, pa one koje se ne trpe kao je odvajamo i gore dole. Mislim, ljudi, to je bilo prije 20 godina, 30 godina, sad smo potpuno u nekoj novoj eri. Znači, nemam nikakav problem da sve te neke stvari koje će da dođu kod nas, već počnemo da radimo, da se družimo, da razmenjujemo mišljenja. U fudbalskoj Srbiji, u Savezu, recimo, u srpskom fudbalu, bolje rečeno, se spremaju ozbiljne reforme koje će promeniti sve ono što nas sad muči i brine. Pa će suđenje biti drugačije. Pa će liga biti drugačija. Ne zato što to ću da uradim ja ili Terzić ili Branko Radujko ili Vučić ili tako, nego što su to nove tendencije fudbala u Evropi koje dolaze kod nas. Možda malo kasnijemo za Evropom, ali će da dođe. Kao i pravila igre. Fudbal se menja, evolucija fudbala je konstantna. Evo i sad imamo prilike da po prvi put, posle dugo vremena, se promeni format Lige šampiona. Evo, po prvi put je sada, nema više grupnog načina takmičenja, nego sad krenuo da... Pa imate ono, šta je ovo, pa ovo je katastrofa, ovo je neverovatno. Da, i to je super. Zašto? Zato što smo navikli na nešto drugo. I u fudbalu sve te neke promene se teško prihvataju. I taj VAR, i ta pravila igre, i sad ovaj format ovoga. Ali, posle nekog izvoknog vremena, shvatimo da je to fenomenalno, da je to unapredilo fudbal kao fudbal lig, kao socijalni fenomen. E, tako će da budu i promjene u srpskom fudbalu. Revolucija. Zašto? Zato što se menja nešto što je bilo do sada tako. Tako da neće moći da bude teorija sudije su protiv nas, ovaj nas puštan iz vodu, ovaj... Toga neće biti. I moramo se naviknuti na to. Sad ja neću se bavim nečim što je bilo ranije. Kako su oni sada toliko godina prvi, mi nismo. Nemam vremena za to. Niti hoću, niti me zanima. Idemo napred. Idemo napred. Čak ne tražimo krivce zbog situacije u Partizanu. Mi znamo ko su krivci. Ali ne pričamo o njima. Ne zanimaju mi. I pošto znam ko su, šta mogu da dobijem od toga? Ništa. Jedino mogu da se mučim i da me vraćaju unazad. Idemo napred, pravimo nove stvari, reforme. Svi smo se složili, svi klubovi, da moramo da krenemo u taj proces. I to će da krene pre nego što mnogi misle. I to je suština. I možda ćemo za nekoliko godina imati jedno takmičenje, potpuno zdravo, uređeno, gde niko neće moći da kaže e, ti favoriziš njega, a ne favoriziš ovoga. Znači, apsolutno ne. To da li će sudija da pogreši? Pa hoće sigurno. Greše u Engleskoj, greše u Španiji, greše u Italiji, sudija greši. Svi grešimo. Ali nećemo imati te teorije zavere. Svi su protiv nas. Mislim, ja sam umoran od toga. Ajmo da krenemo sredima svoju kuću, da vidimo šta mi možemo mi, pa ćemo onda da tražimo krivice u drugima. Ne, mi radimo obrnuto. Stalno je neko drugi kriv, samo smo mi kao ono, perfektni. I svi su protiv nas. Kod mene stvarno to, nažalost, i moram da kažem, ne prolazi. E sad, realnost je takva, barem po onome što smo čuli, dug Partizana je oko 60 miliona, ali tako? Da. To je inače vrlo sličan dug koji je Zvezda imala u trenutku kad je stigla dole na dno, pre samo nekih 7-8 godina, ali tako? Da. Budžet je, koliko sam video, nešto malo više od 20 miliona i sa tendencijom smanjenja. To je tri puta manje nego Crvena Zvezda trenutno. Koji su koraci nove uprave, pre svega mislim u tom finansijskom, u smislu finansijske konsolidacije, šta ćete učiniti za pre svega klub finansijske porave? Da li je to ulaganje u omladinsku školu, transfer i neka druga vrsta marketinga? Šta je ideja? Evo, ako da krenem redom,
Mi jesmo taj takozvani privremeni organ ili komisija, kako god hoćete. I naša misija u stvari po nekakvoj logici bi trebala da bude da ovih narednih nekoliko mjeseci, 5-6 mjeseci do formiranja skupštine, nove skupštine koja je raspuštena pre nego što smo mi došli, na neki način detektujemo koji su to problemi u svim segmentima kluba. Danko i ja u sportskom, Milka Forcan i ostatak ekipe u ovom drugom, marketinškom, finansijskom, infrastrukturnom itd. itd. I da u stvari odredimo neki put i kad se stvori skupština, da skupština izabere novo rukovodstvo, predsjednika sa njegovim upravnim odborom. Međutim, po statutima kluba mi imamo pravo i da odlučujemo sada, iako smo privremeni organ. I mi smo se dogovorili da to radimo. Ne samo da detektujemo probleme, pa da ja kažem u sportskom sektoru treba da se uradi ovo, nego da to implementiramo. I mi smo krenuli to da radimo. I mi smo već duboko u tome. Samo što su rešavanje problema i građenja nečega novog jako spor proces. Mnogo je brži proces urušavanja nečega. To i sami znate, srušiti nešto je jako, jako lako. Uđeš i sruši sve, ali izgraditi nešto novo je proces. I tu tražim strpljenje, naravno od svih, naravno posebno od naših navijača. Ali mi smo već počeli da radimo. Šta smo počeli da radimo? Svako u svom segmentu, u svom sektoru je počeo da vrši tu takozvanu sistematizaciju, pa se smanjuju plate, pa se neki ljudi koji su nepotrebni u tom trenutku i neiskoristivi, a imaju jako visoka primanja, moraju da dobiju, da im se zahvalim, dobiju otkaze. To je jako nepopularno. Ja to nikako ne volim da radim, ali moram da radim. Zato što tim stvarima pokazujemo da smo mi ne samo počeli da radimo, nego da smo mi počeli nešto da štedimo, jer da bi očekivali pomoć od finansijskih institucija, od države koja nam konstantno pomaže, od svih drugih sponzora itd. itd., mi moramo da pokažemo da mi nešto radimo, da imamo volju. Koliko god da uštedimo, niko od nas ne traži da uštedimo sad ne znam šta, ali da krenemo u to, apsolutno, i mi smo krenuli. Tako da ćemo mi u stvari, mi smo i uštedili puno nekakvih sredstava. Ja mislim da smo mi sad napravili neku simulaciju toga i da ćemo mi do kraja prvenstva, znači do juna mjeseca, da ćemo mi sigurno napraviti uštede od nekih 2 i nešto miliona. To je možda za taj dug, možda sitnica ili kako god hoćete, ali je veliki korak. Pa ćemo onda kroz druge neke segmente uštediti još novca, pa ćemo voditi računa o ovome. Šta smo uradili? Skidamo troškove, skidamo luksuze. Ne znam, neki automobil koji tamo stoji, kogod ima cenu, koga niko ne koristi, ja ga ne koristim, ne koristi ga niko od nas, šta je poenta, treba ga prodati, ima neku vrednost. Pa možda te vrednosti možemo isplatiti od 10-15 plata, nije ni bitno. Uglavnom, idem u tom pravcu da bi ja sutra mogao, kad tražim pomoć nekom, da kažem, evo, mi smo uštedili ovo, šta možemo da radimo. Mislim, gomilu stvari, mi to znamo da radimo. Nije ta grupa došla sad pa samo nešto tu nekom popuje, ja sad nešto pričam. Ne, mi radimo. Ja sam svestan da u januaru moram da osvežim ekipu. Jer to se od mene očekuje. Da. Navijači vide utakmicu, dođu da navijaju i svaka im čast na tome i potrebni su nam više nego bilo šta drugo, ali njih ne zanima u stvari nekoga da, nekoga ne, kakva je financijska situacija, kakva je marketinška, da li ima sponzor, da nema. On gleda to što gleda i tu je na mene i na Danka najveći pritisak, ja sam toga svestan. Ali kako da dovedem igrače, kako da dovedem pojačanja, kako znaju da kažu, kad ja novca nemam? Ja moram da tražim usluge. Ja moram negde moj kredibilitet i moje neko znanje da upotrebim i da tražim usluge od nekih klubova koje poznajem i tako dalje, da mi daju igrače koji kod njih možda ne igraju, a kod nas bi možda igrali i doprinili da budemo kvalitetni tim. I to je taj balans koji moramo da imamo svi. I onda ćemo da vidimo dok li ćemo da doguramo. Mi ne možemo da pravimo projekte na duže staze, nažalost. Ni naš sportski projekat, ni naš finansijski možda na duže staze. Mi moramo da imamo etape do juna i svaka etapa kao prolazna vremena. E, to što smo radili, super, idemo dalje i na kraju u junu da vidimo dokle smo stigli. Stići ćemo, apsolutno sam siguran, napravit ćemo pomake, apsolutno sam siguran, možda se neće videti toliko koliko bi trebalo, ali idemo u tom pravcu. I šta insistiram? Navijači, ujedinjenje, vi jeste protagonisti, bez navijača nema fudbala. Ni igrači ne bi dolazili ni igrali fudbal da nema ko da ih vidi. Sve je povezano, sponzori dolaze zato što ih navijači gledaju. Ako nema navijača, ako nam zatvore stadion i ne možemo da igramo utakmice pred publikom
I ti sponzori će da kažu, po šta, po nas gleda ovdje. Mislim, sve je uvezano, ali to moramo da shvatimo. Ja sam to shvatio davno i sa šta želim, da to shvate svi. Jer ako to ne shvatimo, verujte, možemo ovdje sada pričamo tri dana i tri noći. Da, ali baš kad ste rekli etape i na kraće staze, šta je rješenje na duže staze, odnosno koje je trajno rješenje za Partizan i za naše sportske, fudbalske klubove, pre svega ove najveće, da li privatizacija, o kojoj se govori već 20 godina pa nije prošla, da li možda onaj sistem Sosiosa koji postoji u Španiji, Real, Barcelona, Atletico, tako veliko Bilbao, ili je trajno rješenje, odnosno trajna nužda ovih klubova da upravo funkcioniše na ovaj način. Malo pomoć države, malo pomoć velikih zvezda koji će doći pro bono, malo pomoć političara. Šta je od ta tri modela po vama ili nekog četvrtog modela najbolja opcija? Pa svaki model u fudbalu koji postoji, koji je postojao, je bio odličan u jednom vremenskom periodu. Taj model koji ima sada Partizan konkretno je taj stari model, jeli, nasljeđen još od davnih vremena, da je to neka skupština koja je izabrana iz raznih segmenata navijača, bivših igrača i drugih nekih odbora. I to je grupa od 40-50 ljudi, koliko ih ima, jeli, koji odlučuju o predsjedniku, o izvršnom odboru i tako dalje. To je, moram reći, prevaziđen način biranja rukovodstva u klubima. Znači, neki taj sistem je bio dobar pre, ne znam, 30-40 godina, međutim, sad je potpuno prevaziđen, da ne kažem staromodan, ali je tu. Ali time nećemo sada da se bavimo. Ima drugi taj koji se koristi u Španiji, konkretno taj Sosiosi, pa onda Real Madrid, Barcelona i tako dalje, koji isto tako prevaziđen. I on je prevaziđen. I to je prevaziđen. Apsolutno. Znači, i taj sistem je pratio jednu etapu, jeli, rasta društva, svesti društva. Međutim, po mojoj proceni, i ne samo po mojoj proceni, nego i po proceni mnogih ljudi koji se bave time, je prevaziđen. Ali i dalje postoji. Kao što postoji kod nas skupština, tamo postoje Sosiosi. I nije slučajno, samo tri kluba u Španiji imaju taj sistem funkcionisanja. Svi ostali su privatna društva na raznim modelima. Onda imate i onaj potpune privatizacije. Pa smo imali prilike, ne znam, da familija Glazer, američka familija vlasnik Manchester Uniteda, pa da su, ne znam, šejici Abu Dhabija vlasnici Manchester City-a, pa da je Katar fundacija vlasnik Paris Saint-Germain-a. I to je neka nova tendencija, znači da se klubovi daju privatnicima koji će to da vode kao da su kompanije. Sad je pitanje koliko je to dobro u tim velikim institucijama da jedan ili dva čoveka budu vlasnik nečeg toliko važno kao što je, ne znam, veliki klub. Partizan je ogroman klub, institucija. U našim uslovima, a i vani, znači kad pričate, zna se za Partizan i za Crvenu zvezdu, zna se i za drugi, ali to je neki, kad pričate u Španiji Real Madrid, istorije Lige šampiona, pojavljuje se Partizan. Final Lige šampiona 66. I to je ono što je tu. I mi moramo da vodimo račun. Ja sam pristalica, to je moje mišljenje, da jedna tako važna institucija kao što je Partizan u ovom slučaju, ili Real Madrid, koji je to klub gdje sam ja igrao, ne može i ne treba, po moje proceni, da dođe u ruke jednog čoveka ili dva čoveka. Zato ja uvijek, kad pričamo na ovu temu, uvijek koristim taj model Bayerna iz Minhena. To je najidealniji model u ovoj eri naše svijesti. Možda za 15-20 godina, možda izmisle nešto drugo. Ali sada, zašto? Zato što je to institucija, ne sme da dođe u ruke jednog čoveka, jer nikad ne znaš kakav je taj čovek. Nego da to bude sklop nekakvih ljudi koji će to zajedno dovoditi. Pa onda recimo da se odluči da maksimum neko možda ima 4% tog kluba. Pa će onda se pojave Telekom, Deutsche Telekom, pa Volkswagen, pa prestižne firme, pa nije bitno Netflix, pa će da dođe Amazon. Da to bude jedna kompanija koja je svesna da je to jedna mnogo socijalna važna stvar. Jer fudbal je najvažnija stvar na svetu, socijalni fenomen. I kao takva moramo da... Znači ima tu milijardu varijacija. Šta je budućnost konkretno nas, da se ne širimo sad po Evropi, da idemo, nego Partizana? Ja mislim da je sada naša misija da postavimo klub na jedne zdrave noge, da znamo šta ćemo, u kom ćemo pravcu, i sportski, i marketinški, i financijski, da pokažemo ljudima, da povratimo kredibilitet u svim tim sektorima
I onda da krenemo, pravimo nešto novo. Treba će nam vremena, ljudi, mnogo vremena. Ali krećemo. I onda, kad dođe formiranje skupštine, da se formira skupština, pošto to sad ne možemo uraditi, a onda vremenom da razmatramo, da vidimo u kom pravcu treba da krenemo. Da li je to jedan pravac, sofiosi, da li je pravac privatizacije, da li je pravac i tako dalje. Meni sad postavio pitanje, bio tu neki čovek, neki stranac koji nešto, ne znam, prijatelj, ne znam koga, pa je kao, da li će da kupi, da li će da... Sad sve da dovedemo najveći fond i najbogatijeg čovjeka, vi sad ne možete da kupite Partizan. Nikako. Da, ne postoji. Zato što ne postoji model da ga kupite. Može da bude sponsor, ali ako promenimo sve te modele, ja neću biti to da ga kupi jedan čovjek. Nikada. I ako bude morao da glasam negde, ja ću tražiti da bude model Bayern iz Minhena. Ali ako neko odluči da treba da bude jedan čovjek, nije nikakav problem. Ali idemo u tom pravcu. Tako da, dobra tema, dobro pitanje, ali mi se sada nemamo vremena baviti time. Naš sljedeći korak je postavljanje kluba na čvrste temelje u svim segmentima i formiranje skupštine. To je naš organ koji sad odlučuje. Pomenuli ste sljedeći korak. A šta je krajnji korak u smislu kada ćete reći evo uspeli smo, doveli smo Partizan u situaciju tu i tu, to je bio, postavili smo ga na zdrave noge. Šta su konkretno te zdrave noge? Mislim i na finansijski, ali i na rezultatski smisao. Znači, da li Liga šampiona, da li... Da povratimo, ako je sportski segment u pitanju, to je ono što mene najviše zanima i zbog čega sam ja ušao u sve to, je da Partizan ponovo bude ekipa koja će moći da se takmiči prvo u domaćem prvenstvu, da budemo apsolutno rival našem najvećem rivalu, Crvenoj zvezdi, da tu nemamo taj disbalans, da se desi da na zadnjem, posljednjem derbiju baš budu toliko superiori od nas. Dešavalo se, evo, Real Madrid koji je dva puta, koji je najviše u 10 godina 6 puta bio prvak Evrope, pa je sad na zadnjem klasiku izgubio od Barcelone 0-4 u Madridu. Ali to nije bila baš tolika dominacija. A nije bila ta dominacija, u prvom poluvremenu Madrid bio čak i bolji. Više nisi imali sreće sa ofsajd zamkama. Da, ali samo da ne bude to, jer mislim da i navijačima Crvene zvezde nije baš toliko sad atraktivno da igraju i da ga... Isto kao što i nama sad loša zvezda, pa kao... I onda dođe jedan moment kad toliko dominiraš, kažeš pa čekaj, ja bih voleo da zvezda bude jača. Idem u tom pravcu, znači da napravimo jedan stabilan temelj nekog dobrog sportskog projekta i da svake godine budemo bolja takmičarska ekipa. A prvo na lokalnom nivou, jer naše takmičenje je nama najvažnije, da uzmemo primat Crvenoj zvezdi da budemo prvaci države, a onda posle da gledamo, naravno, i na Evropu. To je potpuno logično, jer ako ne igrate evropska takmičenja, vas nema u fudbalu, vas ljudi ne vide, ne poznaju vas. A onda, kad vas ne vide u evropskom fudbalu, onda nema ni sponzora. Jeste, mi smo imali priliku da imamo Srbija, dva predstavnika u Ligi šampiona, da je Partizan tad bio na nekim jačim nogama, sada bi vjerojatno i Zvezda i Partizan imali prilike da igraju svake godine Ligu šampiona. Evo, sad ću vam reći jednu stvar, koeficijent, taj UEFA koji se pravi. Ljudi možda znaju, možda ne znaju, ja to moram da objasnim. Za ovaj koeficijent koji imao srpski futbal, ili klubovi, i tekako je zaslužan Partizan. Jeste, da. Bez obzira što ga sada nigde nema u Evropi. Zaslužan na osnovu ranijih kvalifikacija Zvezda. Pa je ta Crvena zvezda koja je sada u Evropskom imala bolju šansu i mogućnost da bude tu zato što je kroz Partizan i koeficijent napravljeno to. Znači, ljudi tu, nismo mi Partizanovci baš toliko nebitni sada. I mi smo doprinjeli da je koeficijent bude visok da bi mogli. Međutim, sad će da se smanji taj koeficijent. Sad imamo problem, bez obzira što je Zvezda u Ligi šampionove sezone i one tamo. Ali popravit ćemo ga, zato što ćemo da napravimo stabilan klub sa mogućnosti da napravimo takmičarsku ekipu, projekat koji će da nam garantuje da polako, postepeno krenemo. Ne samo da se borimo za domaći primat, što je nama i cilj, nego da idemo i kroz Ligu Evrope i kroz Ligu nacija, da probamo da nas neko vidi, da bi mogli da privučemo interesovanje kod nas. Da opet neko kaže, crno-beli, evo ih, u Evropi. Nije bitno kako. I to ljudi moraju da shvate. Najjače je, naravno, Liga šampiona. Tu je najveći benefit, 35-40 miliona, direktna injekcija u budžet. Zamislite da se mi sljedeće godine budemo prvaci, pa da kroz prvaka Srbije imamo sreće u kvalifikaciji, imamo jednu kvalifikaciju i budemo u Ligi šampiona. To je automatski 40 miliona, znači 2/3 našeg duga smo mi rešili. Kako je to fenomenalna stvar.
Ali da dođemo do ovog nivoa moramo mnogo, mnogo da radimo i to je proces. Nije to ni godinu dana, ni šest meseci. Ako ubrzamo proces i smustimo, top. Ali ako ne, samo strpljenje. Doći ćemo, znamo šta hoćemo. Apsolutno sam siguran da ćemo da dođemo. I zašto nam trebaju navijači? Pa trebaju nam da nam pomognu da zajedno idemo gore. Nemoj da spuštamo brod dole, nego idemo da ga dignemo gore. I to je jedini i pravi put. Nekad je duži, nekad je kraći. Ali je jedini put. I ja moram o tom putu da pričam. Moram da vas kao čovjeka, mislim ste pravi čovjek za to pitanje, kao bivšeg direktora Reala i kao čovjeka koji ima menadžersku agenciju, da vas pitam dva pitanja vezana za transfere u svetu fudbala. Prvo je na ovom mikrom nivou, na ovom našem nivou. Rak rana domaćeg fudbala je prodaja igrača koji su maltene juče došli iz omladinske škole i pokazali se kao talenti. Navodim primjer recimo Kosta Nedeljkovića, sada je slučaj u Zvezdi ovaj mali Maksimović. To su fudbaleri koji su odigrali dve ili tri utakmice na visokom nivou. Ogromni su talenti. Slušao sam gospodina Terzića koji kaže oni su sad u piku cene i sad ih treba prodati. To je čisto tržišno razmišljanje, slažem se, ali da li je to fudbalsko razmišljanje po vama? Da li biste vi tako postupali sa igračima iz recimo omladinske škole Partizana da posle već jedne polusezone prodajete igrače? Zato što im je cena u tržišnom piku. Moram reći da neko ko vodi jedan fudbalski klub mora da razmišlja o svim stvarima i svim segmentima fudbalskog kluba. Fudbalski klub, malo pred smo pričali o tome, fudbalski klub nije samo ono što naši navijači vide 90 minuta i to. To je najatraktivnije, to je naše ogledalo, to je to sve, zbog toga navijači dolaze. Međutim, da bi klub funkcionisao, mora i da bi se ti igrači mogli motivisati i platiti u krajnjoj liniji, mora da postoje i drugi segmenti koji su tako važni. Nisu toliko atraktivni, su važni. I Crvena zvezda, i Partizan, i svi klubovi iz ovog podneblja, i sami igrači nemaju samo ambiciju da iz mlađih kategorija dođu do prvog tima Crvene zvezde i da tu ostanu čitavog života. Svi imaju neku drugu ambiciju da kroz omladinsku školu, prvi tim Zvezde, iskoristimo ih za jednu ili dve sezone i oni idu dalje zato što Partizan i Crvena zvezda, u ovom slučaju, a i drugi klubovi Vojvodina, da ne pominjem sva sve, da spuštamo dole, znači nije zenit evropskog i svetskog fudbala. I ti sami igrači moraju da imaju ambiciju da jednog dana odu negde dalje, kao što sam imao ja. Ja nisam ostao čitao život u Partizan. Otišao sam u Valenciju, pa sam otišao u Real Madrid. Znači, napredovao sam i evo sad sam se ponovo vratio da svo znanje koje sam pokupio negde sa strane proba da implementiram u Partizan. I to je taj put. I igrači se prodaju, i to rade svi klubovi, osim Real Madrida i veliki klube koji su kupci. A mi smo prodavci. I mi pravimo nešto i ta omladinska škola služi da napravimo generacije koje ćemo da izbacimo za prvi tim, da nam pomognu da izgradimo klub, da igramo evropska prvenstva, takmičenja i da kroz naše klub, kroz našu reputaciju oni odu negdje drugo. Jer nećete mi reći, ne mogu da shvatim igrača mlada koji je ponikao u Partizanu, pa dođe do prvog tima, pa tu napravi skok, pa malo reprezentacija. Nemojte mi reći da je njegov cilj da celo život ostane u Partizanu. Onda me taj igrač ne zanima. Dobro, nije, ali vi ste ostali koliko, 3-4 godine u Partizanu? 3 godine, tad je bilo to vreme. Sad je sve ubrzano. Meni je, evo sad, jedan primjer sam, da ne širim priču. Znači, ja kad bio sam na Pavači, dam ja higol na utakmici, nije bitno. Ja moram da čekam sportski pregled ili ne znam koliko dana treba da čekam da vidim svoj gol. Danas, znači uđete u slačionicu, danas na klupi, ako ste videli, svi imaju iPad-e, znači trener, on pre vidi da li je bio offside, da li je bio gol, kakav je bio gol, nego što sudija pita VAR. Mislim, imaju toliko tehnologije napredovali i mi moramo da imamo korak s tim. I ne možemo da tražimo sad, ako igrač dođe sa 18 godina, ode u prvi tim i taj tim igra Ligu šampiona, Partizan igra Ligu šampiona i taj igrač eksplodira. Bože dragi, evo Jamal. Jamal je igrač koji će da ostane u Barceloni. Jer je Barcelona po strukturi ekipa koja ne prodaje igrače, kupuje igrače. Sad nemaju novac, pa su podigli igrače iz mlađe kategorije. I taj Jamal igra u top klubu, Barcelona. A zamislite da je Barcelona Valencija ili Villarreal. Jamal bi sigurno otišao u Madrid ili negdje druga. E to je to. I to isto. To smo mi. Pravimo igrače, koristimo igrače i plasiramo ih na neko društvo. U kraju liniji to je dobro marketinjski. Zato što taj igrač u svakom intervju će da kaže odakle je ponikao. I to nama daje mogućnost da napravimo još igrač, da smo u trendu.
da smo mi klub koji pravi igrače i pravi igrače. Mislim, to je jedna plana stvar. A sad moraš da vas pitam, da li je to dobro za same igrače? Vi ste igrali u Budućnosti, pa u Partizanu, pa u Valenciji, pa u Realu. To su 4 stepenika do vrha scene. Mi danas imamo igrača, čuo sam primjer, koji je iz mladosti iz Lučana otišao u Manchester City, tamo nije ni upoznao Guardiolu, a onda je otišao u drugu belgijsku ligu da igra pozajmicu jer nije napredovao, a onda je odatle se vratio u TSC iz Bačke Topole. Da li tu pravimo, dolazimo do druge vrste problema, da nećemo imati onda posle toga prave naše domaće igrače za reprezentaciju? Dolazimo do toga, posle ćemo pričati o reprezentaciji malo ove Srbije. Imat ćemo problem sa reprezentacijom, sa igračima za nacionalni tim. Pa zbog toga što... Slažem se sa vama, ali opet s druge strane, fudbal, rekli smo malo pre, evoluira, menjaju se svesti. I ja kao fudbalski klub, evo, ajde hipotetički da pričamo. Znači, Partizan, sad iznjedrimo jednog top igrača, igramo Ligu šampiona. I taj klinac je ono, drugi je malo, ajde da uzmemo neki primjer. I odigrao je fenomenalno i sad se celo tržište pomajem iza njega. Mi kao klub u tom trenutku imamo misiju, znamo da će igrač da nam ode. I ja mogu kao neko ko ima iskustva da kažem njemu i njegovom tati, njegovom menadžeru, ja mislim da za vas nije dobro da odete direktno u Real Madrid, jer tamo je velika konkurencija, tamo ima puno igrača i tako dalje. Ali ako oni, to je njegov tim ljudi, mama, tata, sam igrač, proceni da će da ide direktno u Real Madrid, ja nemam ništa protiv. Meni su isti novci iz Real Madrida i iz Valencije ili iz bilo kog drugog kluba. Šta će s njim da bude kasnije? Kako će njegov bude put? Da li je pogrešio, nije pogrešio? To je stvarno odluka ne kluba, nego to je odluka igrača. Ja ne bih tu optuživao kluba zašto ste ga prodali. Prodali smo ga zato što u tom trenutku njegova cena dostigla stvarno jedan dobar pik. Da, i mi moramo da ga prodamo zato što moramo da uložimo taj novac u dovođenje nekih drugih i u dovođenju i pravljanju akademije koja će da uradi. I to je potpuno legitimno. E sad, da li igrač ima tu svest da ne ode u Real Madrid, da tamo neće igrati, nego da ode negdje drugo, to je već druga priča. Tako sam se ja sam imao isto mogućnost da odem, sećam se, 90. godina, mnogo komplikovane godine. Imao sam ponudu Juventusa u to vreme, Italije. Imao sam Atletico Madrid, koji je bio zainteresovan za mene, imao sam Valenciju. I onda sam, naravno, Partizan bi me prodao svima. Atletico Madrid mi nudio varijantu da zbog embarga ne plate ništa Partizanu. Rekao sam, to ne dolazi u obzir, jer će celog života me vuče karma neka negativna. To je klub koji me napravio. Pa je otpalo. Pa onda Juventus bilo isto tako, samo sam logično video ko tamo igra. Bože dragi, kad ću dobiti šansu? Nikada. I onda sam otišao u Valenciju koju sam najmanje poznavao. Nisam nikad mogao da pretpostavim da je to klub koji će da mi da tu afirmaciju. Samo sam imao jednu pozitivnu stvar, a to je bilo, u stvari dve, Španska liga, što mi je bila atraktivna, i Mario Kempes, koji je bio moj idol, kad sam bio klinac, znao sam da igra u Valenciji, to sam to negde pročitao davno negde. I rekao, Mario Kempes, ideš i ti tamo. Eto, to je bila moja misija. Pa onda došlo sve što posle toga. Ali to je individualno od igrača, to nema veze sa klubom. A moram da vas pitam i za ovu drugu stranu medalje transfera, to je vrhunski fudbal koji se pretvorio u jedan neverovatan biznis. Ima li smisla da jedan fudbaler vredi 220-30 miliona evra, da bi zarađuje 30-40 miliona evra godišnje? Da li su to malo nenormalne cifre? Da li tu ulazimo u neke već neke ono malo distopijske krugove? I dokle će to da ide? Apsolutno se slažem sa vama. To ne da nema nikakvog smisla, to je nenormalna stvar. Potpuno nenormalna. Za same aktere je nenormalna stvar. Da. Znači, kako može neki momak ili igrač, mlad momak, da bude, ne znam, svestan ako pritom, ne znam, zarađuje tu vrstu novca? Znači, ne može da bude, može da bude, ima primjera stvarno da to sve ide kako, ali generalno nije normalno. I mislim da sljedeći koraci, kako UEFA, tako i FIFA i svih klubova generalno, mora da ide u tom pravcu da se na neki način ta luda svest, pozitivno govoreći luda svest, nekako splasne, jer nije dobro ni za koga. Nije dobro niti za igrače, niti za klubove, niti za bilo kog drugog, jer su nenormalne stvari. A opet s druge strane, kad gledate s aspekta biznisa, onda vidite da je fudbal socijalni fenomen i da vam ljudi traže
nove igrače, nove likove. Sad se svi brže umaramo od svega lepog. Brzo se umorimo. I od fudbalskih zvezda, i od filmova, i od glumaca, i od restorana dobrih. Svi se brzo volimo da menjamo, i u garderobe. Sad je sve ubrzano i onda u stvari te, ne znam, ta svest navodi da radiš neke stvari za koje možda i misliš da nisu u redu, ali su trend. I sad, zašto Real Madrid ne bi prodao, ne znam, nekog svog igrača, recimo Manchester City, u koji ima mnogo para, za 250 miliona, ne. Ako to ovi hoće da plate. A opet sam svestan da ću ja morati isto tako da platim mnogo, mnogo više što sam, nego što mislim da treba platiti za nekog drugog. I to je ta lančana reakcija koja ide samo gore, gore, gore. I ja mislim da se to mora na neki način, ima ideja kako to treba da se skalira, ali o tome ćemo nekom drugom prilikom. Ne. Ali razmišlja se o tome, jer nije dobro da postoji takva razlika između plata igrača. Pa da u jednom timu, recimo, ima igrač koji je zvezda, neosporno, i koga svi prate po mrežama, da zarađuje stotinu puta više od nekog isto tako profesionalca koji svaki dan dolazi na trening i radi isto što i on. Znači, velika je razlika. To treba približiti da se svi osjećaju korisnima, svi osjećaju važnije. Moram da se vratim na ono što sam najavio, to je pitanje o reprezentaciji Srbije. Bili ste jedan od onih koji su pružili podršku Pixiju, bili ste u slačionici, jel tako, na Evropskom prvenstvu. Je to baš istakao vas kao neko ko je pokazao tu vrstu pomoći. Kako gledate sad na ono što se desilo na Evropskom prvenstvu, smatramo, verujem da vi mislite da je ipak bio neuspeh, i na budućnost srpskog fudbala, sad to zove ovu Ligu nacija i ovu novu generaciju? Kao što znate, Dragan Stojković Pixi i ja smo veliki prijatelji, igrali smo zajedno i potpuno je logično da imamo i dobar odnos i da se čujemo i da razgovaramo o fudbalu i o mnogim drugim stvarima. I ja moram da kažem da je on napravio jedan veliki uspeh kad je reprezentacija u pitanju. Zašto to kažem? Zato što je uspeo da na dva velika takmičenja Srbija bude prisutna. I mislim da je to najvažnija i naša najrealnija stvar koju možemo. Možemo mi da mislimo nama šta god hoćemo, da smo najbolji, da smo najvisočiji. Međutim, realno, fudbalski govoreći, naš cilj bi trebao da bude da budemo prisutni na velikim svetskim i evropskim takmičenjima. I on je to uradio sa generacijom koja je to uradila i svaka im čast na tome. Naš problem je bio što smo mi napravili jednu dinamiku, atmosferu, potpuno nerealnu, očekivajući da ćemo zbog pobede nad Portugalom pred svetsko prvenstvo u zadnjoj minuti, koja je bila fenomenalna, puna energije, na tom svetskom prvenstvu, znači, biti najmanje u četvrtfinalu, ali Boga mi sam čuo komentare da ćemo biti najmanje u polufinalu, ja sam čuo. To je toliko nerealno i toliko nelogično da to prosto nema nikakve logike. Ali dešava se. I onda te ponese ta dinamika, napravi se ta atmosfera i onda kad se desi u stvari ona realna stvar, da si ti tamo i da je tvoj domet, najveći domet, da odeš tamo, da budeš tamo, jer se moglo desiti da nisi tamo. Jer ako proanaliziramo te kvalifikacije koje su bile novina, koje su bile interesantne, ali mi smo počeli tim kvalifikacijama sa dva boda koji nisu trebali da budu naši. A to je ulazak lopte ovoliko u teren, ako sećate, nego Ronaldo. Znači, sama činjenica da je to tako, znači, treba biti realan, ali nas ponese, pa ono ćemo. Znači, uspeh je jedno takmičenje, drugo takmičenje. Budžet Fudbalskog saveza kroz ta dve kvalifikacije se napunio onako baš ozbiljno. I to je to. I to nam daje mogućnost da idemo da pravimo novi igrač. Da ne bi sad išli u detalje. Odličan uspjeh, on je uspeo u tome. Drugo je što smo mi napravili neke lažne ambicije, pa mi to možemo. Nismo napravili dobru analizu, ne možemo. Ne možemo, to nije uradio ni Brazil, kojeg nigde nema u zadnjim, ne znam, svetskim pravima. Nema Italije koja se nije ni kvalifikovala. Itd. itd. I sad jedan put mi smo se kvalifikovali posle puno godina na Evropskom prvenstvu i sad očekujemo da budemo, ne znam, protagonisti. Pa ne možemo. To bi isto bilo kao, evo, Partizan. Daj Bože, i desit će se to. Kvalifikujemo se u neko Evropsko prvenstvo ili se jednog dana kvalifikujemo Ligu šampiona, kao što hoćemo. I sigurno sam da hoćemo. Zamislite da ja sada, mi to postignemo i sad jedan put iz nekog razloga, ne znam kakvog, krenemo da razmišljamo da mi osvajamo Ligu šampiona. Ali ne moramo da osvajamo, bit ćemo sigurno u polufinalu. To je toliko nelogično i toliko nenormalno da
moramo spuštamo stvar. E, to je to. Mi smo takav narod i nismo mi takvi. Takvi su Španci, takvi su svi. To je fudbal, to je fudbal. Ali moramo biti realni. I zato mi koji radimo u fudbalu, jesmo navijači, ja sam isto navijač, ali imam obavezu da ljudima dočaram stvarnu sliku stvari. I ja sad navijačima, isto mojima se stalno obraćam, partizanovcima, jer sam ja, i kažem, nemojmo u tom pravcu. Ne zato što ja to govorim, ja sam sad nekakav, ne, zato što su to nove tendencije, ne smemo to da radimo. Jer ako to radimo, imat ćemo ove konsekvencije, imat ćemo ove konsekvencije, imat ćemo ove konsekvencije, i na kraju neće nas biti nigde. I to je to. Nažalost, kad ne budem više imao, ja sad nisam samo Peđa Mijatović, bivši fudbaler, kako ste rekli, pa bivši ovaj sportski direktor, pa najbolji igrač. Ja sam sve to i rukovodilac fudbalskog kluba Partizan, znači institucije. Ja moram da gledam i sebe i instituciju koja se zove fudbalski klub Partizan. I ako treba nekog da se odreknem, moram da se odreknem Peđe Mijatovića i da ga spustim tu, a da ide grb. I to je moja misija. Ja ću to da radim. E, zato moram da kažem i da ukažem i da budem i da možda uradim nešto što se drugima ne sviđa, šta da radim. Pa kad ne budem više institucija, kad opet budem samo Peđa, onda ću da dođem pa kažem, pa to ne može tako. I tada i tada. Eto, to je moja svest. Moram da vas pitam, pomenuli ste to bivši, ali jedan se stvarno od retkih ljudi iz sveta fudbala koji su dostigli vrh i u igračkom, ja i tako da kažem, nekom menadžerskom smislu. Znači, bili ste najbolji fudbaler Evrope, može se reći zvanično, srebrna lopta, ali tako posle Brazilca. Ronaldo, to je najbolji fudbaler Evrope. A druga stvar, bili ste direktor najvećeg kluba na svetu, Real Madrida, uspešan direktor, radili sa Mourinhom, ali tako? On je bio tender, da li? Ne, bio je Fabio Capello, Bernardo Schuster i to. Mourinho je došao kasnije, ja sam kao prijatelj imao uticaj. Ne, Mourinho je bio trener kad ste vi bili direktor, nije? Ne, on je došao malo kasnije, ali smo prijatelji pa sam nekakve stvari dobre uradio i za klub, iako nisam bio direktno involviran. Da, da, ali šta je po vama, sad prelazimo na ovaj već drugi deo, šta je po vama, šta smatrate većim dostignućim u svojoj karijeri od ta dva? Najbolji fudbaler Evrope ili direktor takvog jednog gigantskog kluba kao što je Real Madrid? Sve je nekako protkano, sve je nekako povezano, znači sve zavisi od životnih nekih etapa. Kad sam bio fudbaler, naravno, bilo mi je bitno da ne izgubim ambiciju, da se ne izgubim u tom nekom putu traženja svega nečega većeg i boljeg i perfektnog. I uspio sam u tome. Moj odlazak iz Partizana u Valenciju je bio negde neki put koji sam ja odabrao, možda u ovom trenutku treba da odem u tako neki klub, jer me nisu poznavali, jer nisam imao nikakvu evropsku važnost. Kad sam ja otišao u inostranstvo 1993. godine, mi smo bili pod embargom. Fudbalski klub Partizan i svi klubovi u Jugoslaviji nisu mogli da igraju evropska takmičenja, nikakva evropska takmičenja, smo bili pod embargom. 1992. godine, kad sam ja bio onako u nekoj snazi, omladalačkoj, kad sam bio onako lud, nas su vratili sa evropskog prvenstva. Znači, ja nisam igrao niti za reprezentaciju, jer nismo mogli da igramo, niti za klub u evropskim takmičenjima. I ja kad sam otišao u Valenciju, ljudi nisu znali uopšte koga kupuju. Oni nisu znali ko dolazi. Mene su na prvom konferenciji za štampu pitali na kojoj poziciji vi igrate. Znači, ja sam se pogubio, a ja sam ovde bio neki kapiten. Pa sam imao neku traku, kao to je bilo neka moj zaštitni znak, neka traka. A ona šarena tračica, sećam se. Pa nekakva frizura. Pa frizurica, da, svi se sećam. Pa ovo, još sam imao tu neki protagonizam. I onda odem u Valenciju i očekujem da će to da se nastavi, jer sam ja, mislim. I onda stvari shvatiš na surovo realnost kad te neko pita na kojoj poziciji igraš. Ja se tu uspaničim, naravno. Tako da mi možda ne mislimo nama šta god hoćemo, ali ipak merilo neke naše važnosti nismo mi sami, nego neko drugi, neko ko te, da si otišao. I onda je to bio moj prvi šok. I sad ja sam imao u životu stalno sam po etapama. Sad sam fudbaler i sad mi je to najvažnije. I svakako je najlepša profesija na svetu igrati fudbal. Ne postoji lepši posao na kugli zemaljskoj nego biti fudbaler. I ako imate sreće da napravite neki nivo, neku karijeru, Bože dragi, i novca, i popularnosti, i moći, i čega kreirate tendencije. Ne znam, ja sad dođem ovde kod vas i pojavim se s nekim kačketom i tako dalje, znači to je sutra u modi. Ludilo, opšte ludilo, što nije slučaj u drugim poslovima. Evo, ja sam, recimo, ne znam, u Real Madridu imao težak zadatak da promijenim jednu celu generaciju. Moj zadnji deal koji sam napravio je bio Cristiano Ronaldo i tako dalje. Međutim, o tome niko ne priča. Mislim, pričamo mi sada i neko ko se stvarno bavi time. Ali to ne ljudi ne znaju. Tako da je mnogo bolje biti fudbaler i moja misija je bila ono da napravim fudbalsku karijeru
da budem prepoznatljiv, da uđem u istoriju klubova. Pa sam onda imao divne momente kao što je final Lige šampiona, posle 32 godine ja dam taj gol, pa uđem u istoriju Real Madrida. A pa stavio onu kopačku u muzeje Real. Pa stavio onu kopačku, pa sam ja sad tamo kad se pojavim, to je ludilo opšte. A onda imam 20 dana posle toga ili mjesec dana posle toga promašen penal u Tuluzu, znači trauma neviđena. To moram posle da vas pita, Bogu Jezus. Znači to je fudbal, znači emocija, momenat dobar, momenat loš. Evo sad sam u Partizanu kao neko ko je to imao iskustvo u Real Madridu, pa ću da vidim koliko ću da uradim, da ću da doguram. Siguran sam da hoću, imam nenormalnu energiju, ambiciju, ali vreme ti pokazuju gde si, šta si, ta prolazna vremena. I možda budem u Partizanu 6 godina ili 10, a možda budem 60 dana, otkud znam. Ali dok budem, idem u mom pravcu i mislim da bi trebalo da bude dobro. Moram da vas pitam koliko je se mučila ta prečka. I dan danas, evo dan, i dan danas. Kako biste šutnuli sa taj penal, baš me to zanima. Evo sad kad pominjam tu prečku, pominjali smo taj gol u Amsterdamu i sad imam onu pozitivnu vibraciju, ono, znaš, kao svaka ti čast, stvarno si uradio nešto. A čim pomenem tu prečku, odmah imam taj žal, tu muku. Bože da sam dao taj gol, taj penal, jeli, možda bi mi na tom svetskom prvenstvu napravili neki istorijski uspjeh. A možda i ne bi. Možda bi primili 3 gola. Ali kako ga nisi dao? I to me muči. Meni dan danas to muči. Sad me muči. Problem je što to ljudima ostaje u sjećanju zato što, evo, mnogi su me stvarno pitali kad sam rekao dolazi Peđa Mijatović, pravi mi intervju, pitaj ga obavezno za prečku. Naravno. A stvari u tome što se što to malo potrlo ono što je sve bilo ranije. Mi se sjećamo recimo vaših igara u onom baražu protiv Mađarske, da ste po 3 gola davali, bili na vrhuncu, tu zaista sjajno igrali i to onda dođe ta prečka i onda se ljudi sećaju samo prečke. E, to mi je šlagor da vas pitam sljedeće pitanje, a to je stvar mentaliteta ovog naroda. Mislim da ste i tu pravi čovjek za odgovor, zato što se mišljenje i moje i ljudi iz sveta fudbala da se mentalitetom potpuno razlikujete od ovih prostora, da ste dosta drugačiji u smislu, ajde tako da kažem, nemate te loše strane koje ovdje ljudi na neki način imaju. Da li mislite da taj mentalitet na neki način naš problem, ne samo u fudbalu, nego generalno? Pa iskreno vam kažem, mislim da nije. Nije, zato što... Zanimljivo mišljenje. Nije problem. Zašto nije problem? Zato što nije problem mentaliteta. Mi samo treba da promenimo malo svest, da se aktualizujemo i da vidimo šta se radi negde drugo. Da ne mislimo da je kod nas sve najbolje, da smo mi najpametniji i tako dalje. I onda imate taj primjer i to je svojstveno upravo našem mentalitetu. Da ovde kod nas... nekako nas je sramota da uradimo nešto, a da to... A zato kad odemo iz naše sredine, mi smo najbolji radnici. Mi smo socijalno najinteligentniji. Brzi smo. Svi nas vole. I to gledam kroz... Ja gledam to kroz fudbal, kroz moju profesiju. Znači, mi smo u Španiji, koji su slični mentalitetom nama, jako bili, najpopularniji su bili igrači sa ovog podneblja, Balkanci i Argentinci. Brazilci su atraktivni, Brazilci su tehnički, ali nisu ono da im možeš skroz vjerovati. Ja sam imao jednog trenera koji je umro, Luis Aragonés, koji je napravio sa Španijom veliki uspjeh na evropskom prvenstvu i tako dalje. On je uvijek imao jednu teoriju, bili smo super odnosima. On je stalno govorio, kad su ga predstavnici klubova pitali koji igrači ko ćete dovedete, on je stalno govorio Ihozde, da ne kažem šta, ono, sinovi, Balkanci i Argentinci. Jer sa njima znaš na čemu si. Gladni uspeha, maksimalno skoncentrisani, talentovani po prirodi i to je to. I mislim da nije stvar mentaliteta, nego svesti. Jer ako ja ovdje sada neću da kopam ulicu, jer bez sramota da me ne vidi neki komšnik, kaže ja jadniča kopa, a zato odem u inostranstvo i ne da kopam ulicu, nego prokopam sve i najbolji sam kopač. E, to je problem naš. Što ovdje kod nas, tu nas je sve nešto, kao sve se nešto znaš, ali kad odemo negde, znači, deremo. I to je fenomenalno. To je problem svesti, a ne mentaliteta. Naš mentalitet je super, jer smo zdravi, želimo, ambiciozni, nismo strašljiv narod, idemo, ako smo drugari, tu, još uvijek reč je ono, kad ti kad dam reč, idemo i to je to. Ja imam prednost, meni stalno govore sad zadnjih dana ovo, e pa davno si ti otišao, ne znaš ti kako je ovde ovo ono. Znam, ja znam kako je ovde, jer sam ovde nekad živeo i to onih godina kada je bilo mnogo komplikovano živjeti, 90. Sad je fenomenal, ljudi, sad je raj. Ali imam iskustvo življenja negde tamo već
30 godina. Ja sam u odnosu, u stvari, u prednosti u odnosu na ljude ovde, zato što ja znam i kako je ovde i kako je tamo. Ali oni ne znaju kako je tamo. Tako da, ono, to jadničak nije ovo, ovo su balkanska pravila, ono, kad krenu, ovo je Balkan, e, ljudi, pa ja znam i Balkan i znam nešto što van Balkana, znači ja sam u prednosti, a ne u, u deficitu. Ali da ne ulazim u dubinu. A idealno za poslednje pitanje, baš zbog toga što ste rekli, ovaj, rođeni ste Podgoričanin, tako Crnogorac, afirmisali ste se u Beogradu, Srbiji, slavu ste stekli i živite sa porodicom u Madridu. Baš to sam teo da vas pitam za kraj. Koji deo vas, kome, koliko pripada da uporedite ta tri vaša toponima, tako da kažem, koji su u trougao tog vašeg života? Pa sad ću vam kažem, to je u mom slučaju, ja sam potpuno, ali potpuno, kako bih rekao, operisan ili imun na te nekakve nacionalne, ovakve ili onakve izjave. Čak sam i u onoj situaciji kada je bio onaj rat, kad su mnogi moje kolege ili iz drugih sportova nekako pokušavali da dobiju poene na tom izraženom nacionalizmu, pa se sukobili sa ovim. Ja sam potpuno bio normalan, čak bio potpuno neutralan, jer sam smatrao da treba da cenim ljude iz nekog svog ličnog iskustva, a ne zato što mi neko govori šta treba da radim. Tako danas funkcionisam apsolutno. Tako da nisam imao tih, ono, kad se desilo da nas je NATO bombardovao, i te kako sam izašao ispred ambasade, američke ambasade u Madridu i protestovao, zato što mi je to bilo nenormalno, da nas ceo svet bombarduje. I to mi isto ušlo u nekakvu moju negativnu konotaciju, moj istorijat, jeli, pa je to bilo zamjereno stranih, ali ja sam to uradio. Nemam nikakav problem. Uradio to i ponovo. Zato što je to nepravda. Pa sam ono imao milijardu nekakvih druženja kad sam 94. ako se ne varam godine ili 95. u Valenciju, kad je došla reprezentacija Hrvatske da igra sa reprezentacijom Španije u Valenciji, otišao bez problema da posjetim Šukera, Bobana, Jarnog. Tuoški generaciju Čileanaca s kojima je stigao i posjetio reprezentaciju. Tako što sam za tim momcima osvojio svetsko prvenstvo, pa mi je to bilo tako zamjereno ovde. Izdajnik. Sećam se to. Nikada ne ton. Ljudi, pa to je normalno da odem. Evo sad, šta se dešava, evo, jesmo, imamo dobre relacije sa ovim. Znači, ja se uopšte, isto kao i sada, nemoj to da kažeš. Znači, nije to dobro. Pa kažem, zašto ljudi nije dobro? Nemoj, nije niko rekao, nemoj ni ti, nemoj da si lud. Znači, ne savjete kad vas neko savjetuje strah. Strah je najveći blokator svega. Znači, neko ko ima strah, taj je, ono, limitiran. Ja strah nemam. Ne kažem da ću napravim čudo, idem u tom broju, ali straha nemam. I moram da kažem ono što mislim. Ako ne sada, ako ne kažem sada, to će doći. I onda ću samo sebi da kažem, što nisi rekao to? Isto kao kad me neko pita kakvu utakmicu očekujete. Ja kažem, bit će teško. Pa rezultat možete prognozirati. Ne volim to da radim, ali mislim da... I onda se desi da pogodim. Nekad se desi da pogodiš. I onda ljudi kao, e, vidiš ti, pogodio si, ili, ma ne znaš, ti ništa promašio si. Ne interesuje me šta ljudi generalno misle o meni, da li sam ovakav, da li sam onakav. Ja imam neki svoj put, došao sam ovde, radim u tom pravcu, može nekome se svidi ili se ne svidi. U krajnjoj liniji rezultat i vreme sve pokažu. Nemam nikakav problem. Gospodine Mijatoviću, hvala vam na razgovoru i želim vam sve najbolje i u Partizanu i dalje u životu. Hvala vama i pomoć nam je neophodna svakako, a opet apel, i to ću već, smaram ljude, stvari smaram navijače Partizana, pomoć nam je neophodna, dođite, moramo da se ujedinimo, samo ujedinjeni i samo ovako pravim partizanskim onim pristupom možemo da očekujemo uspjeh, a vjerujem da ćemo to i uraditi.